sa njima nema, što bi rekli, poliranja, nema laži, tako da uvek se radujemo njihovim aplauzima, ali da, jeste, mnogo je napornije, ali i lepše igrati za njih. Pogotovo u današnje vreme kada su mobilni telefoni, kompjuteri i internet zastupljeni od malih nogu našim mališanima, ali mi za sada uspevamo da, održimo njihovu pažnju tokom cele predstave, u ostalom vidjet ćete i večeras, zato što su naše predstave interaktivne, oni su aktivni učesnici predstave svojim komentarima, svojim predlozima, navijanjem, protivgrdane, za uspavanu ili za bilo koji drugi lik iz naše predstave.